protekle sedmice itekako ste googlali o njoj. Zato nije bilo dileme da ovu epizodu u Trendingu sa Republikom posvetimo baš njoj. A kome drugom nego Maji Marinković. Maja Marinković od svog ulaska u Belu kuću totalno je promenila tok realitija. A mi danas postavimo pitanje našim sagovornicima da li je Maja uspela da napravi opštu pometnju u Beloj kući. Pa svakako, Majin ulazak je totalno, ne samo da je šokirao gledaoce njenim postupcima, već je šokirao i sve zadrugare unutra. Pa Maja Marinković je napravila pometnju sama po sebi. Apsolutno. Maja je neko ko je onako ušao kao uragan i čak da ništa nije uradila svojom pojavom je uzdrmala mnoge glave. Čak ni film ne može da se iscenira ovako za kratko vreme. Znači, toliki zaplet i rasplet, tako da je Maja svakako izazvala pometnju u zadršci. Niko od nas nije ni slutio da će da se ona pomiri sa carem. Ja sam očekivao da će ona njemu lupiti par šamara kao Janjušu, kad je ona bila bude smenje, zanimljivo da bude, eto, ali ipak izgleda su se oni stvarno zaljubili. Jedna najveća ljubav, jedna aktualna ljubav Maje Marinković, odnosno Filip Car i Marko Janjušević-Janjuš, trenutno su u realitiju. A mi takođe danas postavljamo pitanje kome je Majino srce više naklonjeno. Pa svakako u Janjuša, a Car joj je inat. Mislim da je više zaljubljena u Janjuša, da ga je najiskrenije voljela najviše od svih. Maja voli Janjuša zbog svih tih situacija koje su imali zajedno i te dugogodišnje priče koju svi već znamo napamet. Nije njoj je bitno da bude fatalna, a Janjuša se zaista voli. A sa Carem čini se da ima tu neku ludičku energiju, strast ili šta god da oni osjećaju, što će ih uvek povezivati i evo dokaz je da su ponovo zajedno. Da li se Caru eto svidio i da je više popalila sad ova aktuelna priča i da je svesna da će biti opet u žiži javnosti do kraja. S obzirom da u Beloj kući itekako ima bivših momaka Maje Marinković, pored Janjuša i Cara i mnogih drugih, mi otkrivamo da li će se možda do kraja realitija Maja zaljubiti u nekog novog. Ja sam sigurna, 100% sigurna i retko kad grešim da Marko Osmakčić je sledeća njena meta i ona će 100% biti sa njim. Koliko znam, u kući ih ima trojica. Ako se to pojavi neko od bivših zadrugara s kojima je bila, to jedino možda bude koliko znam da je bio Čorba, to bi bio četvrti, to bi bio Poker, ono pravi. Maja je sve moguće. Možda da se desi da to bude Matija mali, ali ja znam da se nešto muvala bila s njim. Ali ne, ona će se držati ove priče, ali ja navijam da možda bude i sa Dekijem. Maja je neko ko će možda iz inata ili iz nekog svog ludila koje je samo njoj dobro poznato zašto radi neke stvari, ume tako malo da skrene sa puta. Trenutno mislim da je fokus na Caru, apsolutno, ali tu imamo momaka koji su i nosili džakove i podilazili odmah na početku, tako da može tu svašta da se dogodi ukoliko i Car stane na žulj.